A u prelepom moravskom selu Prijevor u podnožju Ovčara i Kablara u toku su poslednje pripreme pred 9. po redu gulašijadu koja počinje sutra. U Prijevoru je naša koleginica Milena Sokić. Milena, da li je sve spremno za taj gastronomski događaj? Dobro jutro, Bojana, tebi i dobro jutro gledaocima Prve televizije. Tako je, sutra u 19 časova počinje manifestacija 9. po redu gulašijada ovde u Prijevoru, a u subotu u 10 časova takmičenje u kuvanju gulaša, gde će varijače i kutlače ukrstiti više od 50 ekipnih takmičara. A o svemu tome više znamo i današnji sagovornik Goran Todorović, jedan od organizatora. Gorane, dobro jutro i hvala što ste izdvojili vreme za gledaoce Prve televizije. Eto, sve je spremno za početak gulašijade. Koja su pravila, koje su procedure? Dobro jutro i pozdrav za sve gledaoce vaše televizije i dobrodošli u prelepi Prijevor. Da vam kažemo o pravilima, u principu mi smo sve spremili, sve je spremno, ostaje nam još ukrašavanje bine i raspored suncobrana i stolova za takmičare. Pravila su jednostavna, radi se isključivo o kuvanju gulaša na tradicionalan srpski način. To je ono što u tom kuvanju ide 50% svinjećeg mesa i 50% junećeg sa isključivo domaćim začinima i to treba da izgleda ovako u ovakvom kotliću i isključivo kuvanje na drva. To je ono što međunarodni žiri ocenjuje za isključivo takmičenje u kuvanju gulaša na tradicionalan način. Šta je sa onim gulašom od kengura koji je pre nekoliko godina ovde bio baš onako ukusan, kažu oni koji su probali? Pa mnogi posetioci su imali priliku da probaju taj gulaš od kengura. Nažalost, ove godine naši gosti iz Australije nisu u prilici da dođu, ali Bože zdravlja, u sledećoj 10. jubilarnoj čvrsto su obećali da će i doći. Da li će biti neki gulaš za vegetarijance? Pa ono što je i prošle godine i preprošle bilo, postoji uvek, to su otprilike revijalni gulaši koji se prave od pečuraka, povrća, ali ne učestvuju u takmičenju i u oceni međunarodnog žirija. Koje su još novine i još nešto o samom programu na brzinu? Recite nam, nemamo mnogo vremena. Ono od novina što smo uveli u ovoj godini, to jeste na zahtev velikog broja takmičara kao i međunarodnog žirija da postoji jedan revijalni deo gde će se praviti pravi gulaš koji nema dodira sa našim tradicionalnim, gde će se koristiti i divljač i svi ti neki tajni sastojci i on neće uticati u ocenu, ali će posetioci imati priliku da probaju baš taj pravi pikantni gulaš koji većina od njih voli. Hvala vam na izdvojenom vremenu za gledaoce jutra na Prvoj televiziji. Eto, Bojana, čuli ste. Inače, samo ja na kraju, nije na odmet da kažem, da će ovde biti i promocija sabora violinista u Pranjanima, koja se svake godine održava, a takođe i biće koncert Bilje Pavković. Toliko za ovo javljanje iz pomoravskog sela Prijevor, podno Kablara i Ovčara. Hvala ti, Milena. Više od 200 stručnjaka javne uprave iz 40 zemalja Evrope razmenit će mišljenja na konferenciji Nacionalne akademije za javnu upravu.